Ne možemo na silu postati manipulatori, ali možemo naučiti da prepoznamo manipulaciju i ne pristati da budemo žrtve. Nije manipulacija prisutna samo u partnerskim odnosima, ja jako često vidim i u poslovnim odnosima. Ne pričamo o manipulaciji širokim narodnim masama, koja je tek jedna tema za sebe. Jako je važno da znamo da to prepoznamo, jer kad imaš svest, onda biraš.